Dobar dan, želim i lijep pozdrav svima. Ovdje je Karolj ponovo i ovo je moj drugi video. U prvom videu sam vam otprilike objasnio kako izgledaju glagoli u mađarskom jeziku. Naveo sam dva primjera, evo sad ću da vratim. Znači, naveo sam glagole gde, kod kojih mogu da se dodaju objekti, na primjer jesti, pa jesti palačinku, i postoje zatim i glagoli gde jednostavno već posjeduju objekat, na primjer focizni, igrati fudbal, ili gitarozni, svirati gitaru. Ja sam to preveo ovako, ajde kažem, izmislio sam jednu srpsku riječ, fudbalovati, gitarisati, ali to onako nekako radi boljeg razumevanja. I zatim, kao što ste vidjeli, stavio sam u oblike prvo lice jednine, prvo lice jednine u prezentu, znači u sadašnje vreme, u prošlo vreme i u buduće vreme, kako izgleda, zajedno sa pitanjima, gde detaljnije objašnjavam, pogledajte prvi video. Danas radimo dva oblika glagola. U mađarskom jeziku se zovu subjekatski i objekatski slučaj. Naime, o čemu se radi? Daću jedan primer i sve će vam biti jasno. Evo, recimo, füvetnjirni. Füvetnjirni znači kositi travu. Njirni znači kositi, füvet, koga šta, travu. Tako da, to je zapravo, Mađari kažu, travu kositi. E sad, to je jedno stanje. Nema fokusa ni posebno na tome da neko kosi travu, da se baš kosi, ili da je baš u pitanju trava, ne nešto drugo, nego to je jedno obično stanje. Tako da bi to izgledalo u prvo lice jednine, in füvet njirok. Zatim u prošlo vreme, in füvet njirtom, i na kraju in füvet fogok njirni. Dakle, ja kosim travu, ili ja travu kosim, ja travu sam kosio, mislim, prevodim ovako kako Mađari razmišljaju, i ja travu ću kositi. Znači, to su ta tri osnovna oblika. U prethodnom videu sam objašnjavao da nema tu raznih komplikacija, kao recimo u engleskom jeziku da ima, čini mi se, 6 vremena za prošlo, u mađarskom ima samo jedno vreme, tako i za buduće. I postoji do duše i sadašnje vreme koje može da se odnosi na buduće, kao i u srpskom, ali o tome ćemo drugi put. Nije bar vremena u mađarskom jeziku stvarno nisu komplikovane. Nego da se vratimo mi na ovu lekciju. Dakle, ovde ja zapravo govorim da ja travu kosim. Ja travu sam kosio i ja travu ću da kosim. I ovo je subjekatski slučaj. E sad, zašto subjekatski? Jer zapravo na ovaj izraz, iskaz, da ja kosim travu, ne može se ništa više dodati. Je li tako? To je to. Ovo je jedno stanje, nešto što ja u ovom trenutku ili juče sam činio ili ću da činim, i to je to. Proste rečenice. U objekatskom to bi izgledalo ovako. In njirom, znači nije više njirok nego njirom, o füvet. O čemu se radi? Znači, in füvet njirok je ja kosim travu, kraj priče. Ali e njirom o füvet, znači stavlja se član, inače o je kao u engleskom d, u mađarskom o i oz se stavlja, ako počinje imenica sa suglasnikom, onda ide o, kad bi počinjelo sa samoglasnikom, onda bi bilo oz. I to ću sljedećom prilikom, ali ja to čisto, znači in njirom o füvet. Kada se stavi član ispred
imenice koje je u ovom slučaju, hajde kažem, po srpski u akuzativu, znači da smo već pričali o tome ranije, ili je fokus na tome da ja, može to na dva načina da se razume, da ja sam taj, enji romofivet, znači ja sam taj koji kosi travu, a ne neko drugi, ili enji romofivet, znači travu kosim, a ne nešto drugo. Znači, nije više u pitanju, eto tako, prosto jedna situacija gde nema fokusa konkretno ni na objektu, ni na glagolu, ni na sebi, ali ovde već može, zavisi kako se izgovara. Ako se kaže en jiromofivet, dakle, izdvaja se en, onda u tom slučaju, evo da boldujem, en jiromofivet, to znači ja kosim travu, a ne neko drugi. Ili recimo, može čak i da se stavi ofivet enjirom, to su te kombinacije koje u suštini u mađarskom su dozvoljene, ali ajde da se držimo ovog najosnovnijeg načela. Bitno je da se stavi, dakle, član i onda dobijemo totalno drugi smisao. Već imamo fokus. U prošlom vremenu bi to izgledalo ovako. En njirtom, to onda ostaje, o füvet. Či ja sam kosio travu, tu travu, u suštini, dobro, nije baš tu travu, ali travu. Ili, kako bi Englezi rekli, the grass, a ne samo grass. Malo je možda lakše ovako na engleskom da kažem, ali to je to. I sad, buduće vreme, en nije više fogok, nego fogom, en fogom, njirni o füvet. Dakle, ja ću da kosim ili ja ću kositi travu. Vidite razliku. In füvet njirok, in njirom o füvet. In füvet njirtom, in njirtom o füvet. In füvet fogok njirni, in fogom njirni o füvet. U ovom slučaju, eto, fokus je na meni. I tako bi otprilike izgledalo, eto, ta razlika između subjekatskog i objekatskog. Kada postavljamo pitanja, na primer, mikor, kada, gde, to smo radili na prošlom času, znači imamo hol, na primer, gde, onda se samo prekopira na isti način, hol njirom ofivet. Gde kosim travu? Hol njirom ofivet. Isto tako, mikor, mikor njirom ofivet. Kad kosim travu? Medig, na primer. Medig njirom ofivet. Dokle kosim travu? I to su zapravo ta dva oblika. Nadam se da ste to razumeli, tu bitnu razliku. Znači, još jednom da ponovim, füvetni rok, kosim travu, kraj priče. Ne, uopšte nije bitno da li sam ja u pitanju, da li je trava u pitanju, da li je košenje u pitanju. Ono što je bitno da se to nešto radi, nešto se dešava. Dok u ovom drugom slučaju, enjirom o füvet, ili enjirom o füvet, zavisi šta se akcentuje, akcenat je ili da sam ja u pitanju, znači ja sam taj koji kosi travu, a ne neko drugi, ili travu kosim, znači baš travu kosim, a ne nešto drugo. Sad ćemo raditi i negaciju za ovo. E, kada se dešava negacija, samo da prekopiram prvo subjekatski oblik, infivetni rok, to nem, Mađari nem kažu za ne, može nem da se stavi na nekoliko mesta, i onda u zavisnosti i onda će dobiti drugačiji smisao. E sad mi ćemo da se držimo ovog opšteg primjera, in füvet njirok, a kad bi negirali ja ne kosim travu, onda će to izgledati ovako. In nem njirok füvet. Znači, füvet njirok i njirok füvet se zamene. Znači, kada je negacija, onda se ovo zameni. Isti slučaj, na primer, za
prošlo vreme, én nem nyírtam füvet. Znači, ja nisam kosio travu. Znači, kod negacije se jednostavno glagol i imenicu akuzativu zamene. I za prošlo vreme, in nem fogok füvet nyírni. Eto, tako izgleda negacija. Probat ćemo sad isto tako za objekatski oblik. I to bi izgledalo ovako. Znači, ako smo rekli in njirom of vet, tu je već drugačija priča. Kod objekatskog se ništa ne menja, samo se dodaje nem. In nem njirom of vet, in nem njirtom of vet, i in nem fogom njirni of vet. I opet kažem, in nem fogom njirni of vet, ili in nem fogom njirni of vet. Zavisi šta se akcentuje i to je zapravo to. To je najobičniji priblik. E sad, ovde, nem, može da se stavi, recimo, ispred ofivet, i onda bilo in nem ofivet njirom. To je sledeći oblik, opet, u zavisnosti šta se negira. U ovom slučaju, in nem njirom ofivet, znači, ja ne kosim travu, o čemu smo pričali, znači, ne, ali ako ja kosim, ali ne kosim travu konkretno, znači negacija je trava, onda in nem o füvet njirom. Onda ovo ide na početku. I za svaki slučaj je tako. In nem o füvet njirtom, in nem o füvet fogom njirni. To je cela suština. Ali onda tu se odnosi na travu, znači ne travu ću da kosim, nego nešto drugo. Možda se stavi nem ispred, na primjer ovo dođe ispred i bude nem in njirom of vet, i to ću zapisati, znači nem in njirom of vet. To bi onda značilo ne ja kosim travu. Eto, to bi bilo za danas, hvala vam najlepše. Vidimo se sledećom prilikom.